Oui, je me suis mort. Ovo zvukovi su mi brutalno ututnjave metake, pucanje. Tu imaš one kje imaju stereo, pa to je brutalno kod da su u prvom ratu. Evo frajer, evo frajer. Ne znam kako znam koji sam. Ubio me. Amerikanac. Ja sam Amerikanac. Frajer me skinuo, jebite me. Ok, sad puš. Puš, puš. Idem grafika i to, nema bez komentara, nema kaj reći. Grafika i to, pošto nema što, samo što, kad se nauči irica, brem da je brutalo, ono, da se naučiš na to. Nemoš prestati, ja sam otišao dole u tunela. Mi sam naučio ono, to je sve u šuljanju. Koji što ti trebaš uzeti poziciju? Provjeriti i da tu neko pali, ono? Ja pužem, ne znam za tebe. Ja skužim, ali to moja njega upravo. Tako sam glupio, ja skužim da je to protivnik, ono. Ubio me frajer, to je sekunda pucanja, ono. Ima tu friendly fire, nema. Sam glup. Znaš kaj mi sjebao moj, zato kaj je prošao kaj je protivnik, nije uopće reagirao. Fucking retard. What the hell idiot. To bi ja ne sad rekao reporte ga. Ja tu će sad tvoje žbunje i čekat ću da provjeriš da te ubijem. Ok. Ujebate, to je moj. Evo frajem bacio bombu. Isuse bože. Treba meni ću puš kod mene jebote. Bo me baca bok. Ja to opet me stvorio točno gdje sam bio u fajtu kući.
Počeo sam se našao između dvojica, ona kuža. Dvojicu sam, trojicu sam imao naš šus, a valja sekunda ako prije klikne, taj će prije. Znao sam, čuo sam da pištolj puca, bok ti. Ja sam pucao po drugom. Sada pištolje, čujem po zvuku da nije puška, jebote. Če ja sam gađao ovog drugog, tog je bježao od mene, ali... A ne, pa evo. A želim vidjeti da mogu uletiti. Tu ima friend of file, nemo. A viš, ja pucam prvi po njemu, očito je precizni, zna kuš kak ciljet. Jesam kuš, vidim ga prvi, ali je normalno. Prvi sam počeo pucati po njemu, on me ubio. Isus, bok, frame ubio minom. Frame minom razne.